Dobrodošli u treću epizodu Minecraft Preživljavanja, danas je sa nama, kao i svaki dan. Kao i uvijek, Lazar. Lazar, ljudi. Smogli li Serbija? Sva Serbija. Ljudi, ja sam, evo pitaću Lazar. Evo Creeper, pazi. Gdje? Ne znam gdje si ti. Evo sam, i tebe sam. Sad ću ubiti. Uf, izvim te. Evo ga, ko je Lazare? Laki kon. Nije bio ni blizu. Blizu je selo. Blizu je selo. Ma nema to. Evo su konji. Ali ja uvek kad vidim konje i probam da li to selo, ja moram da uvijem da mi treba konje, znam? Treba će mi... Dođi vam, ne. Da pobijem ovaj kao. Dobro, ovdje je selo sigurno. Brote, bili ste to. U to sam. Koja ravnenoga i magarac. Pa gdje su magarci, to je, to je selo. To ti kažem. Ali ovdje smo bili, sorry, ne, gledala li kada smo ovdje bili? Pa nismo. To je reka sad, gdje sad? Ne, ovdje je mala barica. Sad će reka tamo naprijed. Gdje stvarno? Pa gledam mapu. Pa bili smo više. Ali ne, najviše nismo. Ajde. Dođe, otkrivam novi bajom. I plivam. Inače, brzo prođi kroz vodu, zato što ima onih vodenih zombija, znaš. Vodenih? Vodenih. Pa da, ti, ti nisi igrao. E, igrao sam, ja sam mislim da su to obitelji zombi. Kada je to nisu vodeni. Pa da, to je vodene preživljanje. Ajde, uuu, ravnica se. Kako vidim na mapi, ravnica. I imaju neke staze. O, ovdje mi se da bi trebalo da napravimo. Pa to ti kažem. Ovdje. Kuću. Iii, neka rupetira, gle ovo. Da, i tamo su bile. Pazi! Za malo neke. To ćemo ostaviti. Ukotila mi se ruka, toliko sam se... Toliko sam se ovo... Eee, ja čučim, bro. Ajde, idemo. Proveri bateriju samo, ti si ga skinuo kinjača. Ne, ne, ne. Uuu, čekaj, vidim već to bijelo. Što je to sve? To je ovca, man. O, jeste, prodatimo kod njega. Jeste, ali to nam ne treba da dodušim. Dobro, je. Pogledaj, vrati. Ja mislim i ovdje trebalo. Dođi, buraz! Pa da, to ti kažem. Sad misli ovdje, onda imamo, na primjer, kad izgradimo kuću, neku vazu. Koliko ovaca, brate? Uuu, provali. Eli me pratiš ti? Da, ja sam tu pored tebe. Mali za tebe. Au. Ala. Lepo, lepo. Opa, ovdje baš lepo, ovdje možemo... Eno ga, eno ga konj! Lazar je ovo konj! Lazar! Ja vidim na mapi već to tamno plavo. Šta je to, okijan? Šta vidiš šta je to? Znaš kako mi treba da otkrijemo? Motivara! Ija! Brate mi. Aj gore, aj tu gore, tu gore, dođi gore. To. Pira, znaš kako me prepalo pile. Lazar, ja iskreno mislim da treba da krenemo da cepamo drveće i da napravimo kuću. Ja ne, ja mislim bi trebalo tamo da nasebi još na ravnice. Mi ćemo još da istražimo ravnice, ti se voli. Pa da. Evo, prati mene. Evo, ovaj da je. A tamo nismo ni otkrili, da, to je pravo. Da, i to je, da. Na mapi se ili nismo otkrili. Da, idemo. A, usine. Ovdje će biti najbolja, ubedljiva. Te bro. Ako je u kući, tako će biti dobro. Znaš šta ćemo sve moći da pravimo na ovolikim ravnicama? I farme, i svašta. Ja bih volao, ja bih bio mnogo sve, ja obožam kad nađem sela. Pazi ovdje, da, da. Znači, toliko volim kad nađem sela. Pasim ti je živo, to nam. Nije tamo neki ogroman rudnik, ona pratola, pećina ogromna. Dobra, pazi, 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 pazi. Da, naravno. Pa nije toga toga, ali metal, jedan ga dole odmah. Dobro, nećemo sad tada. Sela, Miki! Šta, bro? Iza! Seljak i dve lame! Čujem što traži. Doću ja. Trej, te vidimo. Ne mogu da ga trejiti, aaa, pa trejiš. Kako se ove ti zelo zove, ja sam zaboravio to tamo. Toliko dugo nisam. Emerald. Emerald. Ubit ću ove lame da bi dobili konopac. A, ne, mi ja. To, to i kožu, e, žao mi. Ja, zna. Sorry. Znaš, ono mogu te pljunu da ti skinu helte. To sam tlo, kao novi mod. A vidi ga, vrati, što ti... Novi? O, ne može, vrati. A čekaj, nećemo, nećemo ništa da bi te ubio. Eli, idemo dalje. Ne, ne, nemoj da gubiješ. Sjeti, brate, ovdje je moguće da je blizu sela. Pa da, baš zato. Lazare, tamo su drveće, ne vjerujem da je tamo. Ajmo ovamo, ovamo nismo otkrili. Ne, vjeruj mi, ovuda, ovuda da idemo. Gde? Da, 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 tamo nismo otkrili. Jedan mapu, jedan mapu. Da, da. Idemo, da vidimo. Čekaj, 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 čekaj. E, sad vidim neki pesak.
to je. I ovako uđe na mapi. Ima, ima i peščanih sela. To. Čak ima hram. Evo ga! Ne se zove! Hram, da. Sad se ti da kažem da postoji hramovi, evo ga hram. Te vrlo nije hram. Jeste, ovo je hram. Jeste, vrlo. I koliki je? Čekaj, tamo je ulaz. Čekaj, evo, evo i ovdje, dođi vamo, dođi vamo. Našli smo ulaz, Lazare. Pa to ti kažem, izi. Ne, evo ga ovdje, dođi. Ovdje je mnogo lakši ulaz, dobro, ja sam već... Si ti rekao da trebamo voda? Lazare, ja sam već kod tih čestova, mi veruješ? A ne, ja sam već unutra, mi veruješ? Gdje si ti? Ja sam dole. Pa taj, u, pazi, pazi. Da, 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 da. Onaj TNT, znaš? Da, ti, gdje si ti? Ja sam unutra već. A, to. Pazi, samo skopaj. Idem da uništim to. Ajde. Ajde, čekam te da otvorimo čestove. Ja moram sam napravit, ja nisam provalio, ja nemam kramp. Ja te čekam, neću da otvorim bez tebe, ajde. Brate, ne mogu da verujem da nemam kramp. Imam ja ako hoćete napravim. Pa jok bre, mogu ja sam. Mogu da otvorim jedan čest? Čekaj, boli, daj sam. Ajde, ajde, čekam, čekam. Iskopao sam ti, tako da dođi tu da sam ja. Da, skoči. Ti otvori dva, ja dva, može. Skoči mi crkljiv. A nije toliko daleko. Ajde, čekaj. Samo. Ma dobro, lagano. Ja ću ovo dva ovdje. Ja ću ovo dva. Jer si uklonio ti? Jesam, jesam. Spreman, ja ću ovo dva ovdje. Gold, emerald, sam na sedlo! O, vrati, za da mi si ubio one jadne lame, sam ti rekao da ih ne... E, žao mi lamiti. Znaš kako sam kosti našao? Ja, emerald, sedlo. Magiča knjigu sam našao. Ozbiljno. E, nisam da otvara moju kutiju. O ne, ovo je moja. Magiča knjiga. E, znači, svako po dve. A? Svako po dve. Lazare, nešto sam našao! Da? Armor za horsa! Koko koska, brat. Wow, dobro, to su ove tlade na vas. Čekaj da ostavim taman u ove česte, ono što mi ne treba, mnogo stvari mi ne treba. Ja, a više posao. Ono mi ne treba? Mislim, nije više posao. Realno. O, brate, ja sam ti rekao i ti gaš, ne, nećemo to da ja gažem, ajde idemo sad. Dobro, ja ne vjerujem. Hrane nema, to je shit baš. Jebi ga. Ne treba mi pera. Na šta? I vidio sam paučinu, to nam treba za... Da, ja imam, ja imam gobljenu, znaš koliko imam? Odlično, što li nam trebati za štapu za pecanje? Čuma, pokud mi ima česan? Tebra, ti si promašio zlatno jabuko i ovo. To nije moje. A to je moje? Da. Tebra, uj, gledaj još stringova. Brate, ima dosta. Pesak nam ne treba. Baš dosta. Koliko stvari imam koje mi ne trebaju uopšte? To sam zadovoljno, baš sam zadovoljno, koliko smo stvari našli. Dobro, odlično. Našao, imam dva sedla, možemo konje da prepitomimo. A uzmem ovo je često, a ja sam uzmem čedo. Uzmi. A ne! Što je bilo? A ja sam zaboravio sa stvari često ima. Ispod nas je TNT, ali ne može nam ništa. Pazi, jedan čest moramo da ostaviti. Gle rupu, gle rupu, gle rupu, gle. TNT je dole. Ali ne može nam ništa, taj TNT, znači da sam uklonio pressure plate. Pa dobro, ajde ga uzmem. Pa uzmi ti, ako hoćeš. Ja ću. Ja ću se ostalo ti. Čuvam, to mi ne treba. Znaš, imamo jabuke, to ću čuvam da napravimo još zlatnih jabuka. Tri... Izvini, možda sam malo propadeš, ali moram da uzim ti. Svaki, svaki, svaki. Sljedeći imam mapa, mi treba, to ne na to mislim. Ja sam uzim ti jedan. Imam hleb. Uzim si dosta, ali bez. Mislim da sam bacio hleb. Ako uzimamo tjestove, slušajmo, jedan moramo da ostavimo. I tu ćemo sjetiti sve neke gluposti. Evo, neka to bude ovaj, ovaj iza tebe ovako. Koji? Taj. Ovaj, da. Tebra, ja sam, ja imam već moj čest. Evo ga ovdje. A ne, ne biti u stvari. U stvari nije bolje na jednom čestu. Koliko ti imaš paučine? U jednom imamo tri tjestu, znam, nego dužemo samo dva. A, ne, ušla si mi reklama. Ne, nisam. Jesi. Isključio sam je. Vidiš? Koliko imaš paučina, me reci? 9. Odlično, znači moju paučinu mogu ja da bacim, znači ne trebam. TNT nam treba, da? Samo molite ove gluposti dosta koje bi stvarno... Ali većina stvari koju ja imam, meni trebaju, mi veruješ. To su metal... Oda ti bacim rude, ti daj čuvaš. Kako hoćeš? Ovaj... Jel mi treba krompir? Sad ću ga pa da ga sadimo. Ostale stvari mi sve trebaju, dobro, ja sam se pražnjam. Dobro, Debra, ja ću se penjem gore. Ali imam ja... Ja nemam blokova, a imam, imam. Pa te kamenje, kako to nemaš? Imam, imam. Dobro, 5 zlata, imam, ja sam zadovoljen. Dođi vamo, dođi vamo. Op. Dolazim, gdje dođem? Dođi i ode bez mene. Magnetnu knjigu si promašljio. Ne zezaj. Bukvalno. Dobro, crna muna. 8 kostiju si promašljio. Au. Ja sam se popeo.
Duša. Kjeri je. Skora. Dobro, ne treba bi ovaj ukus. Kila, idemo. Biki! Ne, te stvari sam ja bacio. Da se mi se polo na pamet. Nazare, pada mrak, doći. Da se ove stvari stvaraju kada onako polo probamo testove i da... Ne, ne, nije. Zabi se to. Bilo bi cool. Čaj da postavimo baklje okolo oko hrama da se ne stvaraju. Lada, mi treba da spavamo, mrak pada. Au, pa dobro imamo. To nije nikako. Da, dođi gore. Da, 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 sad to nije problem. Ti si lepo rekao da trebamo da... Evo... Taman. Znači... Basta ti ono dobro ovaj... Rekao... Što... E, hvala ti. Ne, o čemu? Rekao se da treba da... Ja spavam. Spavaš? Da. Ja sam uzem toplu. Kako sam se utopio s krevetom? Ovako ću po tebe. To je to. Ja sam uočio jedan problem. Treba ih hrane. Imam ja hrane. Tako da, izvolite. Imaš pecicu, imam još dosta hrane koje treba da ispečem. Imaš pecicu kod sebe? Da. Ajde, daj, molim te, baj. Ili stavi tu dole. Stavi tu dole, stavi tu. Lepo se njegove trebalo, tako se znao da će ono leteti ili na hram ili na neko selo. Ja ću ovdje... Ali pazi, kad sam rekao, ti si mi rekao ima onih... Te brate, mi ugar! Ja imam dosta. E pa to, vrati ću moj oža. Evo ti ovdje u pečnici, eto, dabre, to je moj ogled, da. U čest sam ti ostavio neki, nisam... Ima neke knjige, mogu da ih pogledam. Ajde stavi još malo uglja u drugu pečnicu, imam još dosta hrana kod toga ispečem. Ajde stavi malo. Treba da ispečem ovo. Čekaj, samo da pogledam ove knjige. Da li ima nešto ima? Da li će pisati? Imam terakotu. Imam terakotu. Kao ovo dobro ti ne čitam? To ne možeš čitam. Batit ću terakotu. Power 2. Šta? Knjige kao nešto Power 2. To je odlično Power 2. Ovaj. Sa hranom smo se odbizbedili. Ali pazi, kad si ti rekao da ima ono ovaj pesklene sele, ja sam rekao da ima i hra... I odmah naletimo. Da. Dobro li je mapu trenutno? Da. Dosta smo otkrili u nekoliko epizoda. Brate, ako u ovoj mapi, bi kako je ogromno. Ako ne nađemo... Ništa. Ako ne nađemo jedno selo. Ja ne vrlo, brate, šta smo gledali. Ovdje ima dosta hrane sam ispekao. Tako da, sa hranom smo odrešli. Moram, uzim. Čije da uzem ovaj očivot od ove krave očivoti, ovdje jesu sad. E, koliko snijemo ovaj video? A? Koliko snijemo ovaj video? 12 minuta, 12 minuta. A dobro, aj, ovaj put možemo, to bude 25 minuta. Može 25. Što više to bolje. Tako ja mislim. Sam mi ovako da ramestim malo stvari. Sve misli jedna, imaš malo hrani? Imam, buraz. Evo, bat, zađiš bat. Desi, tu si. Jer ti ne treba misli tlesu, stvari. Čest, kakav čest. O, ne čest, izvini, pečnica. Ne trebam, izvoli, bacim ti tu, izvoli. Krevete smo, pokupili krevete. Ja moj nisam, brz. Ja moj jes. Si uzem moj? Ne. Ako tebi će budu, sad će meni tvoj. Si pokupim ti, ali... Dobra, ako nemi krevete, ga nisam bacio slučajno. No, ti stvarno ne znam, kod mene samo jedan. Evo, provjerit ću da nisam uzem. Da, jesam. Zašto? Jel imaš dva? Da. Uf, preposlim, daj mi daj baš jedan. Zašto sam uzao krevete, kapira? Kako sam ga uzao? Evo ti. E, hvala, lepo. Jel idemo ili ne? Pa to je to, šta ćemo? Da, ima. Kako mi izlazim odavde? Ja mislim... Da, ajde, ajde sam iskopan. Evo, daj, evo, našao sam. Ja sam zaboravio. Evo, dođi jedan. Našao sam kila, dođi. Dolazim. Dobra. Šta? Ovec, koliko smo... Sam ovaca vidio. Te bro, naši treba da idemo. Pazi ovo rup. Pazi, pazi ovo rup. What up? What the fuck, brz? Hej, zedla mi se. Dođi vamo, dođi vamo. Mislim treba vamo da idemo. Stari se. Da, ne, treba da imamo vamo. Sada im vrh, brad. Ovo je ovo zeka. Gdje? Ajde, idemo kila. Treba vamo da idemo. Lopano već, a? A? Lopano već, što mi zek. Samo da pogledam. Ajde, buraz. Dobro, dolazi. Uiii. Tri srca odmah. Ovo, tri srca. Gle! Ne, bunar! Uje. Brate, ja mislim sam selo. A ovo sam si napalio na to selo, ovo. Pa dobro, uu, faktor. Šta imamo bunare? Nikad nisam imamo bunare. Nema ništa, vidim. Koliko se imam, mislim da nemam ništa. To znači da je blizu. Ajde, uđemo. Pa nemoj da ulazi, da se nemam. Topli. Nema ništa na toku. Ovo je soku pa se malo. Pa da, onda se bući malo. Da.
Kako to? A, Miki, mogli za sebe. Šta iz mene? Selo! Wooo! Ti nisi ni provalio. Au, brate. Te, bra. I mačka, gledo. Gledaj neki obu... Vidi, o! Ima i... Gledaj, ima krevet. Ima iron golema. Mi se... Majke mi, brat. Molim. Op. Kako je ovo selo? Gdje je iron golem? Eno ga, iza, vada negdje. Što traže ovaj lik? Što tražiš? Si do ovaj... Jesi mi do ovaj, ne jasno, čekaj, krevet. Ozmi? Na sluku ima zelenih kreveta. Evo je crafting team. Uzmi dva, možda nam zatrebaju. Ne. Au, čekaj. Znaš što imaju, šta je bro ovo? Vidi ovo štalo, kako je dobro, gledaj, imaju kao vodu za životinje. Kako je dobro selo. Imaju i pšenicu. Imaju i pšenicu. Uzmi pšenicu, drabate nam. To se uzima, vada mače, ne da? U, da. Si našao čest? Čest, ne. Gdje je Iron Golem? Gdje je ovaj Iron Golem? Tu je negdje, Buraz, vidio sam ga, majke. Obro, to je tako lepo selo. Ljudi, napisite u komentar ako ste ga i vi vidjeli, znači sigurno sam ga vidio. Ja ga vidim sam. E, pa to ti kažem. Čekaj, mogu kroz to... Imaju i neku kao... Znači, imaju plavi jasno. Imaju i zvon. Ne, plavi jasno. Znači, što mislite im jasnokom? Ne, plavi jasno, plavi krevet. Čekaj samo na plavu. Slušaj sad, slušaj! To je zvon ovdje. Ovdje kačka. Šti bre, zlažio sve kuće? Ja sam dosta. Evo, želim sve. Ne mogu da se trejdam s njima, šta je ovo, ne radi. Možda mi su obetljeni, da su neki olako... Ne, trejderi! Malo poboljšeni. Al čekaj, kako je ovo pezet? Ova kamera da stavi. Da uvodim da prođe. Vidi button. Ništa, ništa. Ima sam iron. Golema. Ti vrši kao mi bago ovo lipo. Gdje si je kupio da ovako čekaj? Tu je robalo tamo, to vačko. Iskreno mislim da ako udarim u seljaka da će nas napasti Iron Golem. Ne znam zašto ga mislim. Šta je ovo? Šta si našao? To je zvona, pa rekao ti. Zvona, uđu se. Penjaš se na vrhu nekog tornja. Kako je gotovo, ja bi... Mene bi ostavio ovdje, ali... Ne znam, opet pesak. A dipak. Evo, evo, da ga se... Čest! A u čestu, kaktusa puno... Kako je sranjete. Otkud ti dva... Jedan. Ova emeralda. Pa našao sam onim čestovim u hramu. Rekao sam ti. Često je... Gdje si seljak? A gdje je ovaj golem? Ej, seljaku, stvarao si se. Jebate, koliki si visok si? 2,5 metra. Ko? Ovo je ovaj iz golem. Ovo je Iron Golem. Ovo je ovaj iz golem. Ovo je iz golem. Da, što mi se izvinjavaš? Ne znam. O, evo me, ti si... Hoćemo ovo epizodu 25 minuta. Ti si na ovom tornju. Da, da, evo izlazim. Kako cool! Kako je dobar ovaj toranj! Ja sam izašao. Laki. Ja sam penjen trenutno. Ozno. Bezim. Zašto, mislim da mi treba prazna ruka da bi se tradeo s njima. Ja bi se skočio da bi crkao odmah. Te bro, da dobijem Iron Golem, a on je mnogo jak. Ovo je dobro selo. Kako je visoko. Vrte, predobro je selo. Laki, treba krema spamom pomako. Pa lako, pa nam neko. Ozbilj. Pre, brate, mi smo pre 5 minuta... Znaš što oni imaju? Vaze! Ne vaze, ali... Ono da se stavlja sveće. Sveće. Da, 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 da. Uzet ću to, to je baš cool. Za dekoraciju kuće. Biće baš cool. Brate, kako je ovo dobro selo. Te, bro, odlično. Ovo mi je mnogo dobro. U svakoj kući imaju jedan krem. Gledaj ovo, gledaj ovo. Ovo mi je mnogo gotivno, ova mala farmica. Gledaj ovo. Da, to se ti je malo. Mnogo je dobro, da, da, da. Odlično. Laki, ja mislim da... Ali me nijedno životinje. Gle, stikove sam našao. Ne učitava mi mapu, a evo ga, sad sad učitava. Aj, da budu izrediti još tamo. Ne, ne mogu. Mogu, ej! Što je bilo? Jedan sam izašao iz štale. Jedva. Da li mi veruješ da vidim zombi seljaka u vodi? Evo, ja ga vidim odavde, pored tebe se. Da. Tebra, mi snimaju još jedno selo. Gledaj, ja gledam. Tamo. Realno mislim da ima još jedno selo tamo. Brate, nije nam uče ako smo mi ovo našli. Ošto idemo odavde. Pogledaj mapu, molim te svoj. Da, da, gledam. Vidim bi seljaka. Auuu. Čekaj, Mikija, šta je ovo na mapi što je malo črno boje? Pogledaj, kao, je to ovaj... Koje, šta? Ovo. Evo uđe u mapi. Ovo.
nisam sigurno. Lazare, pogledaj u istom smjeru. Otkrili, a da, ovo nisam. Pogledaj u istom smjeru u kom ja gledam. Šta je ono? Pogledaj, gledaj. Čekaj, ja dolazim. Tamo, vidiš to? To neka rupa ogromna. Pa eto, vidiš. Ođemo da istražimo. Ajde. E, ovdje su još neke kuće, nisam ovdje vidio. Nisam ovo ovdje istražio. Mislim da ima čest. Gdje bre? Gdje? Ovdje. A, nemam. Kada je tebe, bro? Ovdje. Nemo da izazim iz kuće. Ovdje ima tepiha, uziš to. Da, to je predobro. Predobro je sa ovo. Nima je zelena omljena boja, vjerovatno. I ovako staviš to. Rekao bih. Nešto sam vidio. Šta si to vidio? Mislim da je ovo puž. Ne. Nema puževa u Minecraftu. Ima. Ozbiljno. Neki bore, evo pogledaj. Pogledaj na mom telefonu. A, to je školjka. Ozbiljno si našao školjka. What the fuck? Nema, to je puž ovako. Baš je puž. Gdje? Dobro. Aj, uzmi pa. Da, uzmi moj. Debra, viš metala dole, brda. Gdje? Gdje si ti? Ba, Debra, evo sam. Koliko je ovo rupetija? Debra, ja te ne vidim više. Miki. Da li si ti sjetiš ova kanjola koliko smo vidjeli? Da li u ovoj, da li u ovoj epizodi ili u prošloj epizodi? Šta? Pošto je ova treća. Ovo je 21. minut koji snimamo. Ali rekli smo dugo kasnije. Ovo sam ja malo zaboravio, ali ovo je druga ili treća epizoda? Ovo je treća epizoda. E, pa treća. Mi smo u drugoj ili u trećoj epizodi vidjeli ovaj obrava kanjon. Da, u prethodnoj. U prethodnoj. Evo polo. Ajde spavamo, Lazare. Spavamo. Ja sam ovdje postavio krevet. Ja spavam. Ajde. Respawn point set. Eto. Na šta je respawn point set? Ako umremo, osvolit ćemo se na ovo mjesto, to je odlično. Ljudi, nadam se da volite ovaj serijal, znači što je Lucky i ja, ovo nam je... Uzi, ono ti i predobre već, dobro se počelo. Tera, mnogo je mrak dole, ja ne bi išao dole. A izgleda kao da nema ničega. Im samo ono, ljudi, vratim se za moment, neću da poziram. Ja mogu da poziram, kao. Dobro. Se poziram? Levi. A, evo me ljudi. Lucky, daj ćemo danas imamo četvrtu epizodu. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Eto. Ću ja se... E, ću se trebati, izvim. Pusti ga, pusti. Ajmo. Šta sad radim? Aj, malo da istražimo. Dalje istražimo. Aj, pazi, ja sam mislim da istražimo. Jete se. Mislim se svi da ponovno selo. Pa možda ima, nema samo jedno celo, jedno selo u celom Minecraftu. Ajmo ovamo, ja mislim da ima sela tamo. Ja se malo približim, mislim da me gledoci neće. Da, ja to mislim. Ti samo prati me. Čekaj se, sam malo prebrz si. I tebe je prebrz. Evo neka rupa, gle. Vupa, vupa. Opa. A dobro, ovo nije duboko. Čekaj me, buraz. Fuck. Ja mislim ono drugo selo. Daj bre, istraži. Dobre, ti, da li je zanimljivo? Šta? Mi nismo ni pola mape istražili. Kako nismo? Ne, ali bukvalno. Pa jesmo, više, a ne, nismo buraz. Ne, pola mape. Nismo jedan kvadrat, otprilike. Ja mislim da ćemo sad, ako istražimo cijelu ovu pustinju, da ćemo pola. Da. Proti, ne budu vera. Nakon ove, nakon, ljudi, ja prvo i drugo... E, ali tek da pokažem samo. Uključi mapu, pošto ti snimaš. Pokaži na mapu. E, ovdje je ovaj... Kao što vidite? Tamo severozapad, znači tamo u gornjem desnom uglu. Ovamo. E, ne, ti spusti doli vide, doli vide. U gornjem desnom uglu. Da, tamo gdje mi ćemo pokazati. Tamo ćemo, tu ćemo na nekoj njivi da... Da, da napravimo kuću. Ljudi, posle ovog klipa, a još malo kraj klipa, ja idem... Čekaj, Lazar, ja ne znam i gdje si. Točko, da vidim na mapi. Ja nisam prvu i drugu epizodu uopšte ni namontirao. Ja, ovo su zečeve. Ja nisam ni namontirao prve dve epizode. I mogu vam mjesto od zečeva, što se ovo desilo? Pa dobro, pojedi to. Mačke su ih. Znaš li koliko ima kože i mjesto od njih? Da sakapile, kao su kože. Sve sam potpunio to. A, ne bi ništa mjesta. Moram da izbaci neke gluposti. Baci. Imam i čest također da stavim. Evo, na primjer, ovo oko će izbaciti. What the fuck? Moram to. Mačkice, a gdje su mačkice? Ne mogu da se pripitam, ali to je mnogo teško. Ajde, bolje, idemo. Ajde, čekaj. To je za četina. Ajde, ustavi mapu, čekaj. Ti znaš da se završava klip za 15 sekundi.
25 minuta. Dobro, možemo još 9 par. Ajde, ovaj ajde, idemo, idemo. Te bro, koliko smo mi zapravo uradili za 3 epizode? Dobro, to je nevjerovatno. Ljudi, moram da ukočim na sekundu, samo da nešto pitam Lazara malo privatno. Da ne bi bilo spoilera. Kako? I evo, ljudi, izvinite. Kad gledam neki spoiler, znate ko neki film. Pa realno, znači što ne želim da čuo moje planove za iduće klipove, razumeš? Da. Dobro, to smo mogli realno i postati, mislim, ali dobro. Mm-hmm. Ovaj... Če... Pre misliš, valjda. Čekaj, bre, Burlans, koliko si da... Ovdje nema ništa, buka. Duše, mislim da treba da napravimo kuću skoro, zato što ovo je... Vrte, aj realno, mogli bi smo... Ali ja bi realno da istražim, onako... Ne znam. Ja mislim da je najbolje da istražim. Mm-hmm. Ajmo prvo da istražim. Ajmo što ovdje. Ali to će... Sorry, možda me klik da pitamo gledaca ako nas neko gleda. Pa ovaj... Da napiš u komentaru što bi više volio. Da li hoće da prvo odmah... Da, ljudi, u sljedeću. Da li hoće da odmah... Evo, sad ću ja da pitam. Da li hoćete odmah da izgradimo ovaj... Kuću tamo i da imanje, sve to lepo da pripremimo, da sakupimo drviće. Da sve to prikupimo i izgradimo na onej livadi tamo. Ili hoćete prvo da istražimo, pa onda kuću. Ali ako budemo prvo kuću, onda ćemo posle da istražimo. Tako da vi odaberite, nama je relo sve jedno. Da, napišite u komentara vaš mi. Da. Ljudi, vratite se samo sekundu. Ovo se gotovo video, tako da eto, obavezno. Ako vas video, osjeti like i subscribe. Mi svi imamo sljedeće, preživljamo se. Ćao, ljudi. Ćao.